Ako pogledamo agendu 2030, o kojoj je već Miloš pričao, i o ciljevima održivog razvoja koji ima 17, mi trenutno implementiramo projekat podržan od strane GIZ-a i SDC-a, koji je podeljen na neka tri pilara, tako da kažem, jedan je ekonomski, jedan je socijalni i jedan je vezan za zaštitu životne sredine, odnosno ekološki. Ekonomski pilar čini CEVES i TOC kao organizacije koje su trebale da rade na razvoju politika sa lokalnim samoupravama. U okviru ovog projekta ciljevi održivog razvoja za sve, kako se zove, ili SDGs for all, napravljena je platforma koja treba da pospeši i da unapredi razvoj određenih lokalnih samouprava. Kada kažemo određenih lokalnih samouprava, u ovom prvom ciklusu, evo dve godine, dve i po godine koliko radimo, obuhvatili smo 10 lokalnih samouprava. Ono što je možda za vas jako bitno, Pirot je negde targetiran i Pirot je odabran kao jedini grad i jedina lokalna samouprava u kojoj sva tri pilara, znači i ekonomski, i socijalni, i životna sredina, sprovode svoje aktivnosti i nekako udruženim snagama smo pokušali da unapredimo i razvoj. Trenutak kada smo došli, Pirot je već počeo na izradi svog plana razvoja. Možda smo i u dobrom trenutku došli da možemo da pomognemo. Jeste da je bila zakonska obaveza da pre dve godine lokalne samouprave naprave i da izrade svoje planove razvoja. U ovom trenutku Pirot je izradio se da se radi na srednjoročnom planu, na realizaciji plana razvoja. Ja ne bih da dužim, znači ono što je jako bitno za celokupnu Srbiju je definitivno razvoj. I mi moramo da budemo okrenuti razvoju, moramo da pratimo svih 17 ciljeva od agende 2030, kako bi, ukoliko želimo da pomaknemo naše društvo i ako želimo da pomaknemo ne samo lokalne samouprave, već i samu državu. Ja nekako, kao osoba i čija organizacija iz unutrašnjosti i od ovih, da kažem, šest organizacija koje su uključene u ova tri pilara, jedina organizacija koja je izmeštena i nema sedište u Beogradu. Mi smo organizacija čije je sedište u Zaječaru, ima istureno odeljenje Beograd, kako se zove, malo drugačije. Ja se uvek zalažem za decentralizaciju i smatram da treba da idemo bottom up. Znači, od ozdoka gore ide jako bitno razvijati lokal, jer sa jakim lokalom imamo i jaku državu.